Ček, ovo mora snijemo, jebat. Sio, šta je sreća? Jesi vidio šta je sreća? Čim smo došli, odmah si je uvatio ribu, brat. Ja samo što sam izbudio. Samo što sam izbudio. Dok opće ti zađe da jebat. Otvaren. Otvaren. Jebo, čumim te! Ej, 17. O, moj rekord. O, ale pivo, kad je bio pivo. Pušće. Zajde me. Slika njene ide. Da, da, da. Neko odvalio točak, brat. Htio ja s golfom dođem. Htio ja sa svojim golfom da dođem, nego... Preko neki...